κλασική κίνηση center for από τον Μάρκο Παντελίτς. Marko Pantelić nedavno se povredio na treningu. Oporavak dobro teče, a on slobodno vreme provodi u Beogradu. Najlepše kod kuće. Do intervjua sa njim bilo je teško doći, ali mesto sastanka smo brzo ugovorili. Njegov restoran italijanske kuhinje, Cafe Marko, je i jedno od mesta gde najčešće provodi vreme. Ovo je moje neko davanje, znači da kažem Beogradu. Mislim da je ovo jedan od najlepših lokala u gradu. To je moje lično mišljenje, najkulturnijih, najlepših i gde ljudi stvarno mogu dođu bez ikakvog stresa, da sede, da ručaju, da se opuste, a popiju kafu između nekog modernog i klasičnog fazona. Našalili smo se i čuvenog zvezdaša, pitali da li je Partizanovcima dozvoljen ulaz. Naravno, dolaze mnogi moje kolege koji igraju u Partizanu. Ja sam, mislim, jedan od retki koji nikad nisam, ja ne mrzim, znači Partizan, nemam razloga za time, samo mnogo volim Zvezdu. Otkrio nam je i najveću predrasudu o sebi. U mom životu šta me prati, to je kad ja uradim dobre stvari, oni kažu, hoće ga sreća, na, radike. I onda te to, i ja kažem, jeste, uvek kad sam ja u pitanju, mene hoće, opala me sreća neka luda ili šta ja znam, a kad ste vi u pitanju, to je sve normalno, to je kvalitet. E, to je baš onako ono što me prati, kažem, ko hoće ga. Kada je bio mali, želeo je brata. Kada ga je dobio, dao mu je ime Marko Mak. Ja sam brata tražio, dobio od mame i tate, molim vas brat ili sestra, i eto na kraju je došao brat i mi su pitali kako želio se zove, eto tako se zove. Sa suprugom ima dve ćerkice koje se zovu Ingrid i Allegra. Ingrid na starom indijskom znači to sreća, a Allegra je kao radost, razumeš, i stvarno su takve, ne, bukvalno su takve i stvarno im pristaju mene i jednostavno sam oduševljen sa svojim decom i oduševljen sam tim imenima koje imaju i stvarno me ono raduju. Ova mala je jako, jako simpatična, umiljata, dok je ova starija jedan zvrk koji kad hoće može sve da ti da, ali uglavnom neće, uglavnom neće. Ali su stvarno je zadovoljstvo da svaki minut koji provedem sa njima. I da zaključimo, ko peva zlo ne misli. Znam da nemam nikakav glas, ali volim neki put da otpevam sa prijateljima, tako. Čak što više mi, kad ostanemo sami, onda mi daju mikrofon, evo ti, ajde, pevaj. Ja najviše volim da otpevam dok stojim za šankom, ali svi uvek kad mi daju mikrofon, ajde, otpevaj onu tvoju, ja kažem koju moju, ja niko me ne pita, oni su mi već stavili da je to moja pesma, ali u principu tu najviše volim. Dok stojim za šankom, delimično pijam.